Kada krene razaranje, tu je smrt jedini izlaz. Ali ni to nije izlaz za neko duže vreme. Onda možemo da verujemo, da kažem, datumima koje on bira. Naprimer, 17. decembar je datum kada su se slavile u Starom Rimu Saturnalije. Tu u stvari kralj, vladar, izbegava svoju odgovornost. Znači, to je ono što se, sad će se desiti 17. nego žrtvuje nekog jadnika koji je postavio, to možda bude. Ti kad dođeš, pređeš polovinu, onda krene da te baš napada to zlo. A zašto te napada zlo? Poštovani dragi gledoci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Moja današnja gošća, Manja Stefanović, energoterapeut i regresoterapeut. Evo danas snimamo intervju nakon skoro godinu dana, tako da bit će tu novih informacija i verujem korisnih za vas, tako da ostanite sa nama do kraja. Manja, inače, ostavit ću njen link do njenog sajta i njenu mail adresu dole prve u opisu, tako da možete da je kontaktirate, a ja ću svoje društvene mreže da ostavim ispod toga u deskripciji, pa eto, zapratite Telegram i Viber grupu Cenzure bez profa i moj Instagram i Facebook. Evo, čisto da kažem, pričat ćemo nešto malo o trenutnoj situaciji u svetu i kako ezoterija ima mišljenje o tome šta se danas događa, u kakvom smo mi to periodu, ti sukobi, pa onda počeo od svega onog pre toga, korona, Ukrajina, sad Palestina, Izrael. Kako ezoterija gleda na to, da li je to početak apokalipse, da li se to približava apokalipsa, da li je to promena koja je negde na... Da li nebesa spremaju za nas promenu? Da li je to nešto suptilno, neka energija koja čeka da se mi prilagodimo tom nekom novom kosmičkom talasu? Tako da, eto, to je moje prvo pitanje za Manju. Manja, oprosti na podužem uvodu. Hvala ti što si moj gost i dobrodošla. Hvala i pozdrav svima. Kako ezoterija gleda? To je pitanje. Ja mogu da kažem kako jedan ezoteričar gleda, a mogu sebe da nazovem ezoteričarem, jer ove neke discipline vezano za okultno, odnosno skriveno, tajnovito, mistično i simbolično. Time se bavim, mogu da kažem, ceo život, profesionalno zadnjih 15 godina, znači da sam sklonila sve ono što sam učila u školi i u školama. Ja imam dosta, da kažem, formalnih diploma i tako dalje, ali tu nisam našla neke odgovore koji su meni bili interesantni, pa sam se definitivno odlučila za ova druga znanja. Ratovi. Ratovi generalno, pa Izrael i Palestina, mogu da se svode, najbolje mogu da se razumeju kao na rat individualni, znači na nivou individue. Da li je to potrebno? Potrebno je. Čim se dešava je potrebno. Konflikti međuljudski, svi smo izloženi tim međuljudskim konfliktima. Zašto? Da bi nešto naučili. Znači, kad dođe do neke tenzije, suprotstavljenih stavova, koji mogu čak da budu i kompatibilni, znači oni ne znače nužno destrukciju, mogu da se strane suoče sa svojom drugošću, sa svojom različitošću i to možda bude podsticajno. Međutim, kada ljudi strane u konfliktu, kao što imamo ove ratove, pređe tu jednu granicu, kad više ne želi, nema volje da se nađe zajedničko rešenje, e onda krene destruktivni faktor i onda mi vidimo koliko smo mi unutra destruktivni ili na nivou naroda, znači, kako da kažem, imamo sobstvenu senku, mi kao individue, a onda imamo i kolektivnu senku, mi kao neki narod okupljen oko nekog vođe, oko nekog sunca, koji nas usmerava ka konfliktu i produbljivanju tog konflikta. Zbog toga rat nikad nije konstruktivno rešenje. Rat su takođe na individualnom planu razlazi, razvodi,
To nije način rešavanja stvari. Mi možemo da se udaljimo, na primjer, previše nam je nečega, ali to je zato što nemamo kapacitet za bolje i to je u redu. Onda dajemo sebi prostor za, da razmislimo, da se obnovimo, da se regenerišemo, da dođe promisao Božija i tako da je zovem. Znači, duhovni kanal da se otvori, da nam dođe neka kreativna ideja. Ali to je nešto privremeno. To poznaje i diplomatija, to je u stvari period diplomatije. Znači da se sačeka da dođe neka ideja. Onda kada nema, onda krene razaranje. Kada krene razaranje, tu je smrt jedini izlaz. Ali ni to nije izlaz za neko duže vreme. To je izlaz, iznuđeni izlaz. To je na kraju ono što ostaje, to su gubici bespovratni. To je krajnja odluka, to je razdor, to je uništenje. Tako da ni jedna normalna i ole psihički zdrava osoba ne bi konflikt krajnji, takozvani rat, unela kao deo, da kažemo, življenja koje možda donese rješenje. U redu je pretiti ratom, pretiti snagama, to su neki naši argumenti, da li intelektualni, da li emotivni, da li materijalni. Sad mešam individualni i kolektivni plan, ali princip je isti. Princip je isti i tako najbolje možemo da shvatimo šta je rat. To je kao kad se posveđaš sa svojom bivšom suprugom koju si nekad obožavao, pa si je nekada poštovao, pa su nekad bila nežna osjećanja, pa su nekad bila ravnodušnost i onda je to, s obzirom da nema drajva za dalji razvoj, nema onog impulsa, onda ozbiljno kreće ka uništenju. Ako uzmemo da ljudi nisu životinje, nego smislena bića koja teže nekoj većem stepenu svesnosti, onda to sebi nećemo dopustiti da to ide tako daleko. Zato što znamo iz nekih drugih iskustava kad stvari odu previše daleko, da li u bolest, da li u konflikt, da li u rat, onda znamo da treba mnogo energije koje možda i nemamo da se stvari isprave. To je generalno što se tiče konflikta. Naravno, ritmove konflikta povremeni koji moraju kao neki reset da se javljaju, kao neki refresh na kompjuteru, oni zaista moraju da se javljaju. To je na neki način, ako gledamo duhovno i lično, to je izazov da se vratimo na pravi put. A šta je pravi put? Pravi put je uvek put duše i put razvoja. Znači, to je konstruktivni put. Tamo gde imamo prostor za razvoj, tamo ćemo da se vratimo. Čim smo ušli u ćor sokak, tu kreće rat. Znači, rat nema razvoj. On ima samo još gore, gore, gore destrukciju. To se tiče Izraela i Palestine kao aktuelnog na ovoj zemaljskoj kugli, koja je mala. I to je Tesla ekstra pričao da radius naše antene može da pokupi sve informacije koje se dešavaju na planeti Zemlji. Te antene mi imamo u energetskom smislu, one su, ne znam, na primjer naša kosa ili neka naša osa ili onaj dug glavni kanal. Je li tako? Mi to sve osjećamo, to su sve aspekti nas i ono što je zanimljivo konkretno u tom izraelsko-palestinskom ratu je to što on traje mnogo dugo. Ja sam slušala razne analitičare, na kraju moj otac je stvarno vrhunski u toj oblasti politike, geopolitike itd. iako je u penziji naravno. Mene ne zanima 20. vek. Mi tu znamo, mi ni ne znamo u stvari šta je bilo, imamo neke informacije kao međunarodna zajednica, pa Britanija, pa ovo, pa ono. Nas to ne zanima. Jednog ezoteričara zanima suština tog sukoba, a suštinu tog sukoba možemo da vidimo tek kada napravimo, isto kao i između Srba i Hrvata, kao između, na primjer, Rusa i ovih Ukrajinaca. Ovaj konflikt ima svoju istoriju, ima širi društveni, umetnički, filozofski, politički i kulturološki, da kažem, aspekt.
I prvi sukob, onaj koji je zabeležen, ajde kao pravi sukob između Palestinaca i Izraelaca, je u stvari sukob koji je dobio jednu dimenziju legende, zaista kao dva principa koja se sukobljavaju, a to je opisano u Bibliji kao priča sukob između Davida i Golijata. Mi kao, mislim na Srbe, mislim i na Hrvate, lista je to genetska grupa. Mi bi mogli malo da razmislimo i da izguglamo i da istražimo ko su bili Palestinci, ko su Jevreji, kakva su to dva principa, jer informacije su dostupne. Ko je bio Golijat, ko je bio David, kako se to danas u modernoj i savremenoj umetnosti predstavlja, popularnoj kulturi kroz film. Kroz film se predstavlja kao da je Golijat neko glupavo, neotesano, veliko i snažno fizičko stvorenje koje nema mozga. A ovaj mali Golijat, a ovaj mali David je često predstavljen kao dete, kao nešto mlado, što opet ima svoju metaforu. I kako ga je on u stvari na lukavstvo, odnosno na na znanje prevario, to je faktički prevara. I kako je praćkom, jer on je kao prikazan kao neki pastir, što nema naravno veze sa istorijom, kako je on tako naivan sa verom u Boga, Jahveja, ili tako, zeznuo jednog starog Golijata, prefriganog i iskusnog ratnika, i kako ga je na kraju, kako kaže Biblija u Starom Zavetu, kako ga je on prevario tako što ga je praćkom, znači jednim primitivnim oružjem, spičio u čelo, što znači treće oko, i ovaj je pao na mesto mrtav. E sada, naravno u 20. veku mas mediji, Hollywood, kojim vladaju naravno Jevreji i tako dalje, to je prikazano kao super simpatije na Davidovoj strani. Zašto? Zato što je on slab. Zato što je on slab, neiskusan, mlad, ali on ima srce. A ima i um. Znači, a ovaj je kao neki bahati nasilnik. U stvari, stvari stoje sasvim drugačije. Golijat nije bio uopšte nikakav bahati tip. On je iz jednog naroda koji se tu doselio, pa čak možda i pre samih Jevreja. Znači, definitivno zapisi postoje da je da su Filistrejci došli pre, kako se zove, pre nego što su Jevreji se kao šatro oslobodili iz Egipta pod vođstvom Mojsije, je li tako? To su njihove legende i mi smo nekako prihvatili njihove legende kao istinite. Ali samim tim kad prihvatite jedan deo istine, onda vam se podvali drugi deo istine, da jednostavno prihvatate tu jevrejsko-rimsku priču, civilizaciju koja danas vlada i dovodi nas do destrukcije. A to je okrenutost ka koristoljublju, okrenutost ka lukavstvu, prefriganošću, da podvalite nekome. Znači sve ono što u energetskom smislu zatvara zapravo krunski centar, odnos prema Bogu, ali onakav kakav ga mi shvatamo kao priroda, i zatvaranje srčanog centra, a to je razumevanje, prihvatanje i empatija i solidarnost prema drugima. Dakle, taj sukob ima mnogo, mnogo elemenata i mislim da bi teško mogli danas da to analiziramo, ali svakako ovako neki elementi koje možete sami da proučite, dakle od Davida i Golijata, kultura Golijata je došla iz Sredozemlja, iz mikenske kulture, verovatno pod najezdom Grka, Doraca, tamo njihovih agresivnih plemena, pa divlji oterali pitome, pa se oni naselili tu na Bliski istok. A hoću da kažem da Palestinci imaju istoriju čuvanja tog pojasa Gaze koji je bio nekad mnogo širi, obuhvatao i današnju obalu Egipta,
govori o njihovoj prisutnosti i razvijanju te kulture koja se na kraju nazvala jevrejskom i tako dalje. Pre nego što osudimo bilo šta ili stanemo na neku stranu, treba malo da proučimo. Palestinci, Filistrejci su nama mnogo bliski i više nego, na primjer, Jevreji. I po kulturi i po vrednostima koje svaka kultura, odnosno kult ima u sebi. Tako da treba o tome dobro promisliti pre nego što stanemo na bilo koju stranu. Ja nisam sklona da stanem na stranu, zato što sam ja tu unutrašnju ostrašćenost i preveliku emotivnost osvestila i dosta sam je artikulisala kroz lični razvoj, jer ona ne doprinosi ničemu dobrom, već treba više u sebi razvijati razboritost, hrabrost, nego ovu ostrašćenost. I tu, nažalost, imamo i kod nas odnos naroda i vlasti koja je nama zadatak, Srbiji, jel? Posebno danas, ali dobro. Znači, rat Izraela-Palestine, to je uvek nečega bliskog, to je isto kao odnos sa užim članovima porodice, mi to možemo da pravimo te paralele da bi bolje razumeli. U početku ljubav, fizička bliskost, jel tako? Imamo i Samson i Dalila. Dalila je bila Filistrejka, Samson je bio Jevrejin. Znači imamo i tu ljubav, kako se ona odvijala, kakve su tu podvale prolazile i tako dalje. Tako da oni su bili malo u ljubavi, malo u ratu, malo više u ratu, da bi sada došao stvarno jedan destruktivan element i to ne može da se opravda. Zaista treba čovjek da podvuče negde crtu dokle može da ide i dokle njegova duša ne može da trpi taj destruktivni element u nama lično i u kolektivnom, znači u tom rodnom, nesvesnom. Ta destrukcija, ta senka, taj đavo, možemo ga zovemo kako hoćemo, satana, izazivač i tako dalje. Treba malo da razmislimo tu kulturu Jevreja i Romeja. Oni su na neki čudni način povezani. Te vrednosti koje oni promovišu, to silom, osvajanje silom i da li onaj koji se povlači je slab ili ima neki drugi način da da odgovor na sve to. Možda je bilo apstraktno, ali nadam se. Ma ne, super. Pomenula si vlast, pa evo sad se bliže politički izbori. Ja ne dotičem toliko često tu temu, ali evo, čisto ono da te pitam za mišljenje. Obarali su Miloševića, radovali su se i mislili su da će sada biti mnogo bolje, a došlo je nešto još mnogo gore, došla je jedna vlast koja je sve rasprodala i tako. Ne kažem da je Milošević bio super, naprotiv, ali opet šta je došlo posle njega, bilo je još gore. Šta misliš inače o izborima, da li onaj ko izlazi na izbor i koji glasa za poziciju ili opoziciju, koja je produžena ruka pozicije, da li je uopšte taj ko glasa izdajnik, ili možda bez veze nazvati ga izdajnikom, ali da li uopšte vredi izaći i glasati, da li misliš da će doći bolje vreme nakon što ovi odu i kako ti vidiš budućnost po tom pitanju? Odgovor ne može da bude jednostavan. On ima nekoliko nivoa odgovora da bi zaista bilo jasno o čemu ja pričam. Odgovor je kompleksan. Mi imamo vladare koji u zadnjih ne znam koliko godina, možda i stotinja godina, možda i više, ja to zaista ne znam, ne znam dobro istoriju, a istorijske činjenice su falsifikovane i tako dalje. Ali možemo sve kroz ovde i sada da gledamo. Ovde i sada ako ljudi nisu naučili lekcije. Nama je kao ljudskim bićima mnogo lakše da gledamo u budućnost nego da pravimo presek sada i ovde. Mi nekako kao kultura, kao Srbi, ja govorim o Srbima,
verovatno i ovi okolni, ali mogu da pričam onome što ja doživljavam. Mi smo nekako okrenuti ka spolja, tražeći uvek spas ka spolja. Tako je na individualnom planu, tako i na kolektivnom planu. Što dalje znači da mi sebe vidimo, ubedili su nas nekako, da li kroz obrazovanje, kulturu, propagandu i tako da verovatno ima i tih elemenata, da smo mi nemoćni i da smo mi žrtve i da pojedinac ništa ne znači i da čekamo nekog spasioca sa strane. Dokle god mi tako individualno i kolektivno mislili, mi smo gotovi. Mi smo umrli i mi odumiremo. Mi kao narod odumiremo. Naša genetika odumire, naša kultura više ne postoji. Mi učimo smeće strano po ovim, kako se zove, udžbenicima, kako u osnovnoj, srednjoj, tako i na fakultetima. Mi nemamo svoj identitet i mi nemamo definisane granice. Definisane granice mnogo znače u ezoterijskom smislu, a i u političkom smislu, jer mi nismo onda suvereni, mi ne vladamo nad svojim telom. To je kao da imamo, na primer, definisanu glavu, ruke do trupa i odjedan put nam noge tamo negde idu. I kako mi da uspostavimo kontrolu? Kako mi da uspostavimo kontrolu kad nemamo jasne granice? To su psihičke granice, duhovne granice, ali i fizičke granice, odnosno geopolitičke. To nam nedostaje. To nam nedostaje da bi mi mogli da preuzmemo stvar u svoje ruke. Ta želja za predikcijama, ovo ja gledam, mene to strašno zanima, jer nekad sam se bavila kulturom i medijima i, ajde da kažem, u širem smislu propagandom. Zato sam se i školovala i onda imam znanja da gledam kako su pregledi veliki za predikcije. Zašto? Naprimer, astrološke predikcije. Zato što ljudi ne žele prosto da se usmere na ono što je sada, da naprave jasno stanje, da vide na čemu su. Kako, kažem opet, na individualnom planu ne žele da prave presek stanja, zato što bi morali da se suoče. Morali da bi da se suoče i sa onim što su propustili, što nisu hteli da vide. Mi moramo da pravimo presek stanja u našim životima, pa je barem jednom godišnje. Tome služi, na primer, novogodišnji praznici. Da vidimo šta smo postigli za tih godinu dana. Ono što smo želeli nismo postigli, zašto? Šta nam fali? Da bi sebe izgradili. Da bi izgradili odnose sa drugima i da bi uopšte imali jasnoću u kom pravcu želimo da idemo. A mi stalno gledamo unapred. Jer unapred mi bežimo od toga, to je jedan eskapizam, da ne želimo da vidimo zapravo šta se dešava, nego unapred kao sa nekim izopačenim duhovnim stanjem, sad će dođe neki duhovni, dobri vođa koji će da nas voli, koji će da se ponaša prema nama kao pravi otac. I sve će da nam oprosti, jer smo mi mala deca, nedužna i nevina i bespomoćna i onda će on da nam pomogne da idemo dalje. Dokle god je to prisutno u našoj kolektivnoj svesti, rodnoj svesti, znači vezano za srpski narod, tu nema napretka. Tu nema napretka jer smo mnogo pustili, mnogo smo dopustili. Dopustili smo da nas otac tuče, bije, govori nam ružne reči. I onda sa takvim klijentom, ja to gledam iz terapijskog ugla, mora mnogo da se radi. Jer on je izmučen, jadan, izgubio je samopoštovanje, izgubio je veru. On je čak i fizički obogaljen. Inače, ne znam da li znaš, Miloše, koliko ima registrovanih invalida u Srbiji. To je strašno. Znači, to je sve naše telo. Narod je naše telo. Mi delimo sudbinu s tim, a koliko da želimo da se odvojimo, mi smo u stalnoj interakciji sa tim i kad želimo da se odvojimo, desi nam se neko nevolja, da ne kažem neku drugu reč, da bi nas probudilo da mi delimo isti, da kažem, platformu sa našim sugrađanima. Mi ne možemo budemo izolovani. I svako treba da prepozna na koji način možda doprinese. Jer mi sada, evo, imamo izbore 17. decembra. Mi ne želimo da napravimo presek, da vidimo da smo predaleko otišli, da je naš otac poludeo, da je to jedan bolesnik,
da je to osoba na koju ne možemo da se oslonimo, da on nema kapacitet za ljubav, rodoljublje, da je čak i psihički skrenuo, da nema viziju i da se koristi svim onim negativnim aspektima jednog lidera. A to znači despotija, to znači razaranje, to znači da će da donosi odluke protiv svoje dece ili ti naroda. To znači da ne voli, da ne brine, da nije razvio to u sebi. Jer možda čovjek i nema taj kapacitet, ali nije. Namerno neću da dam ime, jer nije on bitan. Nije on bitan toliko kao ličnost. On je bitan kao figura. Jer mi njemu delegiramo moć. On odlučuje umjesto nas. I kakvi smo mi to ljudi zaista kad smo dali moć u ruke bolesnom čovjeku. Ali on nije prvi bolesnik. Imali smo mi Miloševića kao bolesnika, imali smo između bolesnike. To je naša repeticija. Mi stalno biramo bolesne jer sa njima lako možemo da se identifikujemo. Što dalje znači da je narod bolestan. I kad bi napravili jedan presek, onda bi videli da smo bolesni, da se osjećamo nemoćno, razočarano, jadno i da nam treba lečenje. Zaista nam treba lečenje. Ja ne znam šta ti lično misliš, ali narod je potonuo u te zle principe. Mi znamo iz istorije da kada etika, moral jednog naroda ode, da tada dolazi do urušavanja i tako su sve civilizacije, da kažem, umrle. Gotovo, ćao. One moraju da dodirnu dno i onda eventualno iz pepela da se dignu, ako postoji duhovna snaga za to. Ako ne, gotovo je s tom civilizacijom, s tom kulturom je kraj. Mi smo u tom stanju individualno i kolektivno, gde ljudi ne žele da vide realnost. One su fokusirani na jedno malo parčence. I zato kažu ezoteričari, probudi se, pogledaj širi plan. Kao što ne može širi plan da gledaš samo Izrael, Palestina, 20. vek. Ne može. Mora čoveče da znaš nešto šta se dešavalo ranije. I ko su ti narodi koji su došli u sukob? I zašto je Golijat izgubio? Znači, to je atak na treće oko, na duhovne stvari, na duhovne vrednosti. To su sve asocijacije. Moji razgovori inače žele da podstaknu asocijativne nizove, jer duboko verujem da srpski narod ima takvu genetiku i na takvom je tlu, gde je duhovna vertikala ogromni potencijal. Mi ga ne koristimo. Mi ga zaista ne koristimo, što je meni žao. Suzbijamo to, pozivajući se na neke glupave autoritete, na neku kao nauku, neke gluposti. Nauka je dosta propagandna i to zna svaki pravi intelektualac. Neću o tome da pričam. Uglavnom, to je sve naručeno. Nauka više nema slobodu. Ali imaju naše osjećanja slobode. Možemo da se oslonimo na to i da ih artikulišemo da bi došli do nekih konstruktivnih pravaca na individualnom planu i na kolektivnom planu. 17. decembar, evo ovo iz ezoterije posebno, čovek, odnosno ta skupina ljudi, to nije jedan čovek. Jedan čovek je, ajde da kažem, astrološki viđen kao sunce. Znači, on je kao naš presek svesnosti koju mi imamo i on je odraz, on je refleksija narodnog stanja. I mi, to bi dalje značilo da smo i mnogo bolesni. Čim takve ludake biramo i oni dolaze i po jednom mehanizmu privlačnosti, odnosno sličnosti, oni dolaze. Da se vratim na ovo. Čovek bira datume i periode koji su destruktivni, koji su protivu naroda, protiv tkiva emocionalnog i njegovog sobstvenog i kolektivnog i on je jedan destruktivni faktor. On je bolest. On predstavlja bolest. Metaforično
ta skupina ljudi oko njega. I to definitivno, ako ne verujemo svom osjećaju, onda možemo da verujemo, da kažem, datumima koje on bira. Naprimer, 17. decembar je datum kada su se slavile u Starom Rimu Saturnalije. Saturnalije kao praznik javni je imao kao dobru konotaciju, jer Saturn je učitelj, ali kroz bol i patnju. Ali kroz bol i patnju za sve učesnike. On sam po sebi nije loš princip, ali njegova senka je loša. Te Saturnalije su se uvukle u privatne sekte koje danas vladaju, posebno kod vladara, gde je suština izbjegavanja odgovornosti. Moram da opišem, ali mogu da opišem Saturnalije, kako su one zamišljene kao dobro, a na kraju su ispale kao loše. Ma slobodno, da. Da, to je metafora u stvari današnje vlasti, ove globalne, koju mi zovemo globalna. Saturnalije su stari, da kažem, jedan praznik koji mi vidimo ne samo u Starom Rimu, nego on ima svoje korene i u Staroj Grčkoj, odnosno nije to Grčka, nego Antika, gde je trebalo da se obrnu stvari i da vladari služe robovima. To je ideja. Da bi rob shvatio koliko je težak zapravo posao vladara. I on je simbolično zauzimao poziciju vladara tako što su uvek nalazili jednu ludu koju stavljaju na tron i koja treba ceo dan da bude na tronu da bi shvatila težinu vladara. Znači, stvari se svičuju. To ima veze sa prirodnom pojavom sunca i njegovom blizinom i njegovim astronomskim, znači govorimo o astronomiju, kada je sunce najniže i onda 21. ono kreće u kratkodnevnicu, znači ovo je 17. ono je najniže, dodiruje svoje dno, tamu, u svakom smislu, tamu, senku, i ono kreće da se uzdiže. I tada je sunce pobednik, jer uspeva oko zemaljske kugle da krene svoju putanju ka gore, da bi dostigao svoj vrhunac između jula i avgusta, znači negde oko 21. jula. Jer to je uvek dan plus minus, zavisi od kretanja. Znači, ovo je astronomija. Astrologija daje interpretaciju toga, znači sunce treba bude pobednik, i ono od 21. pa zato imamo 25. Božić, sunce se uzdiže, znači to je ta putanja. 17. 16. 17. ono je u najnižoj tački, sunce je u tami, što znači da princip svetlosti i dobrog i toplote koja živo daje je u najnižoj tački, znači tad je destruktivno. I sada, kako se svičovalo, promenilo te Saturnalije? Pa su radili sa ludama, odnosno robovima koje su stavljali na svoj tron, oni su ih žrtvovali. Znači, taj Saturnalije koji u svojoj suštini bi trebao da bude fenomenalan praznik, dobar festival i tako dalje, tu u stvari kralj, vladar, izbegava svoju odgovornost. Znači, to je ono što sad će se desiti 17. nego žrtvuje nekog jadnika koji postavio, to možda bude i opozicija, koji treba da predstavlja opozit njemu i neće doći do sjedinjavanja opozicije u nama, kontradiktornosti i drugosti, nego će onda žrtvuje tog jadnika na tronu, jer on i u pravom obredu se ubija na kraju. Dakle, kralj za jedan dan, to imaju u starijim tradicijama od grčkih i rimskih. Razumeš, znači neće on prihvatiti svu odgovornost za svoja dela, nego će pokušati da ga izbegne. Žrtvujući nekog jadnika koji nema uopšte svest o tome čemu služi. Kada gledamo sve te datume i oformljavanje naše vlade, to nije slučajno. To ne može da bude slučajno, čak i ako je slučajno. Čak i ako je spontano, to nije slučajno, zato što postoji zakon sinhroniciteta koji nam govori da slučajnosti su posledice, odnosno kvalitet onoga što je u nama, samo ispoljen s polja, kao i deja vu, to je iz iste, da kažem, iz iste kategorije.
I mi tu viđamo u stvari koliko stvari kako si sejao, tako će žnjati, a on želi da izbegne to tako što se povezuje. To sam rekla i prošli put kad sam bila kod tebe. On se povezuje na te energije, na te egregore, da li on lično ili mu kazuju to, ali to je sve jedno, ishod je isti, da izbegne odgovornost za svoja dela, tako što će jahati na destruktivnim energijama. To je uradio i prošli put sa sastavom vlade na polu ili puno zamračenje meseca. Mesec je narod. Tako da sve ide po grebači naroda. Tako da on vesla. Zašto je teško dati ozbiljne predikcije? Zato što iako ezoterija izgleda paušalno, daleko od toga, svaki ozbiljan ezoteričar, astrolog ili bilo čime da se bavi, on mora da sa ozbiljno preciznim informacijama diluje. To uopšte nije jedna neprecizna oblast. I onda vidimo, na primjer, ako gledamo preko vladarevog horoskopa, želimo neke predikcije da damo, je nemoguće, jer ja ne znam kako je čovjek preživio 2020. godinu, konkretni vladar, zato što je to njegov bio kraj. I mnogi astrolozi su se tu izleteli, rekli, nisu izleteli, ljudi su analizirali dobro u skladu sa zakonima univerzuma, što kažu zvezda, astralom. I ja ne znam kako je on preživao 2020. godinu, sem ako nije pogrešno vreme, pogrešne podaci. Mi moramo da imamo ozbiljno dobre podatke da bi mogli da kažemo nešto smisleno. 17. decembar je jedna fora, ništa se tu značajno neće desiti za naš rod, ali bi bilo dobro da nešto naučim iz toga, iz tog preveslavanja, izmicanja odgovornosti i da delamo. Nakon toga sunce ide u svoj razmak, a mesec ga uvek prati. Narod ima snagu, pojedinac ima snagu, ali mora da je osvesti u sebi. Eto, iz ezoterskog ugla, da. Pa da, u suštini dok se ne osvesti ništa, slažem se, samo ne bih rekao da mi biramo, rekao bih da se narod programira da bira, pa u tom slučaju on to ne radi osvešćeno, a i ne, u smislu ne biramo, nego nam se postavljaju. Znači, tako što je nas prethodno programiraju. Ali mi smo, jeste, ali mi smo prijemčivi za to. Što se ne postavlja, to nekim... Naravno, naravno, po zasluzi ide sve, da, da, da. Znači, neki program, propagandni program, to su bile moje studije, meni to jasno kako to ide, koji to mehanizam, ali ako ti nemaš plodno tlo u sebi, ako ne misliš već o sebi kao jadnik u nekom detetu, nekom kome treba pomoć, to se neće primiti na tebe. Ta propaganda se neće primiti na tebe. I mi možemo da izbegavamo kao narod odgovornost za sve, zato smo došli do ovde, jer mi smo Miloše do ovde u blatu. Bilo ko da dođe, evo sam Hrista da se spusti, da pobedi na nekim tamo izborima za godinu dana, kako menja stvar? Pa narod menja stvar. Ne može taj jedan, kako da nas otkopava iz blata, jedan na nas, 7 miliona, ne. Mi to sami radimo. Ali on treba da nas podstakne. Jel tako? To je uloga vladara. Ali mi predaleko je otišli. To je kao neki, na primjer, čovjek koji je video znake svoje depresije, krenulo je sa lošim mislima, sa fizičkom malaksalošću, krenule su na kraju misli da mu bubnjaju ujutru kad se probudi, da mu biva loše, kako je on nebitan, kako je sve zlo, koliko je strašno, znači pesimistične misli. Koliko je on dopustio vremena da to obuzme njegovo biće? To se odmah reaguje. Tu nema šta da se čeka. Da li je to unutra spolja? Šta te briga? Ne mora svaki čovjek da ima znanja, ali ima osjećanja. Ne mora svaki čovjek da bude pametan, ima osjećanja. Osjećajno je biće, on vidi, ej, nešto nije u redu sa mnom. Zašto tako mislim o sebi? Zašto mislim o svom bližnjem da je grozan? Zašto dopuštam sebi da se prepunim tim lošim osjećanjem?
I onda krene bolest. Mi smo bolest. Dugo smo pustili da budemo bolest. Dugo će nam trebati bilo ko da pobedi. Bilo ko da pobedi. I ako se ispusti neka... Mi stalno mislimo, mi smo okej, okay, mi smo fair, mi smo pošteni ljudi. Ja ne kažem da to nije tačno, većina nas. Ali ne izlazi se tako. Svaki pojedinac mora napraviti korak da izađe. Znaš, onu priču o Bregu i Muhamedu, moraš da napraviš korak, moraš da kucaš na vrata da bi se vrata otvorila. Ne možeš da budeš jadan, bedan, samo sažaljiv. Toga nema više, jer ovo je igra života i smrti. Ovo je igra života i smrti. Jedan, možda i dobar naslov za intervju. Yes. Ovo je igra života i smrti. E sad ovako, da pređemo malo na, mislim i ovo je bio ezoterijski deo, ezoterija prožeta kroz ova pitanja, iako su aktuelna, da kažemo, i delimično politička. E sada, da pređemo na, baš na ezoterijska pitanja. Evo, prelazimo na sledeće pitanje. Neko će reći da je pomalo naivno, ali ja bih rekao da se odgovorom na ovo pitanje može dosta uvideti moć iscelitelja. Iako je pitanje na izgled naivno. Evo ovako, recimo, baviš se isceljanjima, pomažeš ljudima i dođe ti klijent i kaže ti da poslednjih sedmora, osmora koji su njoj pomagali, sad nebitno da li su oni iscelitelji, lekari, bilo koja vrsta terapeuta, energetskog rada, fizikalnog rada, nebitno. Bilo ko je pomagao, desila se neka neprilika, nesreća, nešto. I sad ti kreneš sa njom da radiš i tebi nešto ne ide. I onda ti ona to kaže. Pa onda krenete u razgovor, pa šta se tu dešava, pa ovo, pa ono. I onda ona kaže, recimo, u hipnozi ili vođenoj meditaciji, kako god, ona kaže kada treba da se pogleda u ogledalo i da pita svoje više ja šta je srž problema i tako to. I ona tad kaže da ona ne vidi sebe, nego vidi svoju svoju umrlu babu. A onda kroz priču se nasluti da baba se inače bavila nekim vraćanjem, da je radila se bavila tim nekim stvarima. I šta ti misliš o celoj ovoj situaciji? Da li bi nastavila da radiš s njom? Da li, šta misliš o svemu ovome? To je sjajno, dešavalo mi se to odmah da kažem, i to je sjajno objasnila, ja mislim da je knjiga iz 49. Psihička samoodbrana, jedna ezoterijskinja iz Engleske, sjetit ću se kako se zove, izdaje je ezoterija, znači imate knjige. E sada, a to je, šta je ona objasnila? Ona je objasnila finu tu, jer je bila Jungov psihoanalitičar, objasnila je kroz knjigu jednog finu, da kažem, razliku između psihologije i duhovnih ovih, da kažem, nauka. Radionicu koju ja vodim već godinama zove se Identiteti, i tu možemo da vidimo upravo to, znači samo refleksija, to što ste rekao, pogled u ogledalo, da umjesto naših identiteta predstava o nama. E, izvini, to je Dion Fortune, je li tako? Jeste, Dion Fortune, jeste. To je njeno, da kažem, duhovno ime, drugačije se zove, ali pod tim imenom je izdala knjige. I to bi preporučila svakom da pročita, mnogo interesantna knjiga. Tu mi vidimo refleksije kada trebamo da sagledamo neki aspekt sebe. Mi vidimo, na primjer, nekog pokojnog pretka, ili direktna linija unazad ili bočna linija. E sad, ja se bavim i tim, ajde da kažem, porodičnim nesvjesnim. I šta to nama, ajde da kažem, ukratko govori? To govori o sledećem, evo, konkretnom ovom tvom primjeru, a dešavalo mi se to u praksi i to izgleda. Prvo da objasnim kako to izgleda. To je
Obično s tim ljudima teško uspostavite komunikaciju, da li e-mailovi ne dolaze, evo imam sad jedan taj slučaj, pa onda osoba je nervozna kao klijent, pa zašto mi niste odgovorili, a ja mu jesam odgovorila, znači gubljenje komunikacije. Druga stvar je direktni kontakt, nikako da uspostavi kontakt sa vama, te nema internet, te je zauzet, te uvek ima neko objašnjenje, fore što uvek ima racionalno objašnjenje, to jeste tačno. Naprimjer, je baš tad ne može, baš mu tad dolazi neko, je baš nikako da se uspostavi kontakt. Na kraju kad se uspostavi kontakt, tu dolaze psihički otpori. Znači osoba ne želi da vidi svoj aspekt senke, nešto negativno u svom porodičnom polju, genetike, epigenetike koju je nasledio i tako dalje. Tako da su stalno neke komplikacije. To je sa njegove strane, sa klijentove strane. Sa moje strane, ja to već znam, ja to prepoznajem. Kao na tom psihičkom nivou, to se zovu otpori, samosabotaže, a onda na ovom drugom duhovnom nivou, to zaista jesu energije koje prave pretumbaciju i koje mene napadaju. Naprimjer, ja mogu da osetim energetski napad pre nego što je klijent došao, posebno ranije kad sam radila uživo, sad radim uglavnom online i isto je to stvar, mogu da osetim kad mi dolazi neko da je pod uticajem neke negativne energije. E sada, ta negativna energija ne mora da ima svoj izvor, da je, na primjer, omađijan ili ne znam kako ljudi proklet, uklet i tako dalje, to su za mene gluposti. Mi moramo da vidimo negativnu energiju odakle ona tačno dolazi. Ona možda dođe iz porodično nesvesno, kao što si rekao, na primjer, od babe koja je zloupotrebljavala svoj duhovni kanal. Odnosno, koristila je te svoje duhovne talente za negativne stvari, koliko sam razumela, to je poenta. Ja nju neću procenjivati na osnovu toga šta je njena genetika radila. Ona čim se obratila osoba, nje, aspekt nje, neki dobar duhovni aspekt nje, se obratio terapeutu za pomoć. I to je ono što mene zanima. Kao energoterapeut i regresoterapeut, ja se ne plašim negativnih energija. Ja znam da one postoje, ja ih prihvatam, ali takođe i znam iz iskustva da, jer sam razvila u sebi, svaki iscelitelj mora da razvije u sebi tu duhovnu hrabrost i to je nešto, njegov lični razvoj. Znači mora u nekom momentu da to, kako da kažem, da prelomi. Čime se on zapravo bavi? Jer ne sme da ga uplaši taj negativni udar. Ok, on je samo udar i on kratko prođe, kao i svo zlo. Zlo ima snagu samo inicijalno. A posle toga, to je kao sa izborima, zavisi. Znači, zlo je udarilo i ko je preživao, preživao. Ako si preživao, ostao si na nogama. I sad ćeš da razmišljaš da li ćeš da prihvatiš to zlo, da se uplašiš ili ćeš da nastaviš onako u šta ti veruješ. I to je izazov zaista i na ličnom planu i na kolektivnom planu. Ja se neću lično uplašiti i nastavit ću terapijski proces u skladu sa procedurama kojima se ja bavim, znači u skladu sa nekim pravilima procesa koje ja upražnjam kao metod rada. Ta osoba ima pravo da razume zašto je njeni preci zloupotrebljavali, zašto su radili loše stvari, jer mi ljudi radimo loše stvari iz straha, neznanja i da bi bili prihvaćeni. Ne postoji treći razlog zašto nešto loše radimo, kao i danas ovi političari, znači oni rade iz te tri stvari. I da joj pomognem, znači moj terapijski proces bi bio u tom pravcu, da joj pomognem da razluči šta je dobro, šta je loše, šta je zloupotreba, a šta je sloboda i vera za dobre stvari, za dobro s velikim D, znači na opšte dobro i lično dobro, to mora se poklapa. Tako da ne bih se uplašila. Bilo bi mi žao što možda ranije nije naišla na ljude koji imaju razvijenu tu duhovnu snagu da prepoznaju dobro i loše. Dobro je uvek šire od lošeg. Tu je taj prelom. Kad ti razumeš da je dobro veće
od lošeg. Ljudi koji to ne razumeju i intelektualiziraju na tu temu, oni nemaju duhovnu zrelost. Znači oni moraju da idu u pravcu sticanja duhovne zrelosti da bi razumeli, zato što su to duhovne kategorije, dobro i zlo, i moraju da razviju veru, veru u dobro, i onda će i da osete dobro, da je ono mnogo šire od zla. Samo nažalost zlo, mi smo tu aktivni učesnici, ali nažalost zlo uzme veliki broj žrtava koje zaista naša duša treba da ima svest o tome, i zbog toga zlo mora odmah da se suzbije. Ta osoba, drugim rečima, koja je došla, ona ima veliki duhovni potencijal, i ja kao, na primjer, ulozi terapeuta, trebam da joj pomognem da otkloni ono negativno koje dolazi iz negativnih ličnih iskustava njene babe, na primjer, ili bilo kog pretka, to nije nikad jedan pretak, to je više, da bi se otvorila ka dobro, da bi prevazišla svoje lične blokade. To je neophodno. Lepo, da. Evo sad bih te pitao, šta misliš o Jeleni Rerih, koja je bila malo vidovita po ovoj, čitajući ovu Vatrenu Bibliju, Vanga, šta o njoj misliš, onda Blavatska. Da li su, na primjer, one imale pristup Akaši, pa zato su, eto tako, duše ne, Jelena Rerih je učena žena, ali Vanga i Blavatska, recimo, one su kao proste žene bile mudrije. Nije Blavatska bila prosta, ali dobro. Pa, nema veze. Dobro, to sam negde pročitao, da nije bila nešto mnogo načitana, da nije imala neku edukaciju, ne znam nija kakvu, a opet je imala jako velike uvide i bila je mudrija od naučnika, imala bukvalo od njih veće znanje. Pa, eto, šta misliš o svemu tome? Pa postoji objašnjenje zašto primitivni ljudi imaju bolji kontakt sa duhovnim stvarima, a iz duhovnih tih kanala imaju otvoreni duhovni kanal i onda dobijaju istinite informacije. I to mi zovemo mudrost, kad se verbalizuje, onda to izgleda mudro. Objašnjenje je sledeće. Znači jedno vrlo racionalno objašnjenje. A to je zato što nisu natrpani informacijama kao što, koje mi primamo kroz savremeno obrazovanje, koje nam prave više štete nego koristi, zato što ih ima puno, to je prva stvar. Druga, zato što nisu u skladu sa kosmičkim zakonima i zakonima prirode, znači drugim rečima to su laži. I treća stvar, često se dešava da učeni ljudi, vrlo učeni ljudi koji imaju mnogo formalnih škola, su zapravo, kako da kažem, daleko od toga da ja ne cenim znanje, ja ga cenim, ja stalno učim. Ali oni izgledaju naivno i glupavo pred mudrošću. Zato što znanje koje mi dobijamo u školi nije ono znanje koje nam otvara duhovne kanale. Ono nam više šteti nego što nam koristi. To je prva stvar. Druga stvar je, nismo otvoreni ka unutrašnjem svetu. Jer mi kad učimo, mi učimo otvoreni ka spolja. Znači stalno u odnosu na spolja, u odnosu na spoljne autoritete, u odnosu na to šta su oni rekli, kako se, koja su dešavanja spolja, a ne kombinujemo unutra spolje. I onda ja, na primjer, na mojim radionicama, seminarima imam ljude koji su, na primjer, lekari ili su doktori nauka i tako dalje, koji su kao mala deca u odnosu na ljude koja, na primjer, imam neku tamo čistačicu, na primjer, koja je prirodno mudra, ali ona je prirodno mudra zato što je pojednostavila stvari, prvo to, drugo, genetski ima otvoren duhovni kanal, ipak tu nisu svi primitivni mudri, da se razumem, znači to su specijalni, da kažemo, likovi, i njima znanje te vrste više im smeta nego što im koristi. Ja lično volim treću stazu. Ja te intelektualce koji su dosta ideološki obojeni i znanje koje im je dato, ono je dato vrlo opet indoktrinirano.
volim da kombinujem znanje, pravo znanje, sa intuicijom, sa obraćanjem ka unutra. I te dve stvari moraju da, kada se sklope, ja to zovem istina. Znači, to spolja što sam prepoznala, videla, naučila, rekao autoritet i tako dalje. Naravno, moramo se oslanjamo na tuđe iskustvo, glupo je sve iz početka raditi, i na moju unutrašnju dinamiku, život, i takvi su moji terapijski procesi. Znači, ono znanje koje čovjek zna da ukomponuje sa unutrašnjim doživljajem. I samo tako on možda zavibrira, i tako da kažem, da se napravi jedna sinergija, i onda tu dolazi do mudrosti kroz lično iskustvo, ali i iskustvo drugih. Mi imamo dva toka svesti, to moraju ljudi da znaju. Imamo taj racionalni tok koji je linearan, imamo unutrašnji tok svesti koji je asocijativan i mnogo brži. On je onaj kvantni koji skače i tako dalje, koji pravi u jednom momentu ono 7 milja kao onaj mačak u čizmom i to. Mi nemamo mnogo vremena na ovoj zemaljskoj kugli, život nam je kratak, zaista je kratak, i sve se smanjuje i zagađen i ovakav i onakav. Ljudi moraju da produbljuju kako sebe unutra, tako i spolja, i da se napravi jedna ravnoteža između našeg spoljnjeg i unutrašnjeg života. Ako izgubimo unutrašnji život, na čemu se radi u ovoj civilizaciji, znači samo se okrećemo ka spolja, mi smo izgubili sebe. Mi onda više ne znamo šta je naše zadovoljstvo, šta su potrebe naše duše i gde mi nalazimo svoje prosvetljenje, unutrašnje ispunjenje. A ako zanemarimo spoljni svet, onda smo zaista, kako da kažem, kao da smo autistični i ništa ne radimo. Znači, ono unutrašnje treba da nađe svoju realizaciju spoljno. I mi tu moramo da imamo svest o tome da balansiramo. Jer onda će se desiti kao na nekoj radionici kad ja pitam šta osjećate povodom toga i toga, a oni kažu ja mislim da osjećam. Znači, to je katastrofa. Šta ti imaš da misliš da osjećaš? Ti ili osjećaš ili ne osjećaš, odnosno uvek nešto osjećaš, samo daj ga imenovati. Moramo da vodimo računa o unutrašnjem i spoljnom svetu. Ezoterija se uglavnom bavi upravo tim spajanjem mikro i makro. To je ezoterijska veština. Pa da, mikro i makro polariteti, ali ovaj koji je nama manje vidljiv, taj je za nas u stvari značajniji. E sada, ovako, donekle filozofsko pitanje, ali opet ezoterisko. Imamo dva čoveka. Jedan voli ceo svet. Ustane ujutru i sve voli, sve bi grlio, sve bi ljubio. A dobro, ne baš sve, ne bi recimo grlio druge žene i ljubio i imao sa njima odnose, mislim, nisam na to mislio. Ali prosto onako, široko grud, voli ceo svet. Veliko dušnost. Da. Imamo drugog čovjeka koji mrzi ceo svet. Znači, sve mu nekako mrsko. Da ode u štalu, on neće da vidi kako je konj lep, nego kako konjska balega smrdi. To će da oseti. Neće da mu se sviđa ovo. Neće ono. Sve mu je mrsko. Ovaj je grozan, ovaj je užasan, ovaj je ovakav, ovaj njega treba kazniti, njega treba ovo njegovo. Mrzi ceo svet. I jedan i drugi mogu biti i aktivni i pasivni. Ovako spolja. Iznutra ne može biti neaktivan. Znači, iznutra to što osjećaš, ti me zračiš i to je čao zdravo. Pardon. Ali spolja neko to suzbija i ne pokazuje to, a neko vala pokazuje. E sad, ovaj što voli ceo svet, on bi možda nekad i kaznio, pa i ubio zločinitelja, ali bi možda to uradio ne iz mržnje, nego prosto, da li možemo to da nazovemo iz ljubavi, kada nije iz mržnje, ali kaznio bi ga da ne radite ta zlodela, da bi sprečio buduće takve zle okršaje. E sad, ako je svest visoka, znači prvo šta misliš o tome uopšte, o ovome sada što sam ti rekao, to je jedno pitanje, i drugo pitanje koje isto provlačimo kroz ovo, ako je svest visoka, taj
onda ne bi nimao potrebe da kažnjava bilo koga, jer se u njegovoj okolini, u njegovoj sredini ne bi ni mogao zateći neki zločinac, zato što njegovo biopolje prosto to odbija. Ako se neko i zatekne, on se preobliči se, ne bude zao više, ne čini zlodela. Mislim, šta misliš o svemu ovome? Ajde, prvo, šta misliš o tim ljudima, ko je kako aktivan, pasivan, da li ovaj što je voli ceo svet, ipak kažnjava zločinitelja, da li to radi iz ljubavi, eto, aj to prvo. Ajde. Prva stvar je što čovjek nije tako jednodimenzionalan i to znamo iz Jungove analitičke psihologije, da sve ono što mi stavljamo u prvi plan ispred nas kompenzuje se sa onim unutra. Ove dve, da kažem, koje si naveo kao primjera, oni su dosta oprečni. Znači oni su neke na istoj ravni oprečnosti, tako da ni jedan ni drugi nisu ok, to znači neumerenost. Jedan je idealista i sve boji u lepo, samo da bi izbjegao kontakt sa realnošću. Znači on izbjegava kontakt sa realnošću, jer je sve lepo, sve je divno, hoću da gledam leptiriće i tako dalje, a time u stvari beži od toga da sagleda realnost kako jeste i unutra i spolja. Znači on je kao neki idealista i to je dobro za mlade ljude. Mladi ljudi trebaju da budu idealisti jer kroz iskustva vide da bi trebali da svoje kriterijume i svoju hrabrost i kapacitet za ljubav. Jer idealista je također restriktivan, on je ekstreman, on ne želi da vidi ništa loše. Što ne valja, znači ekstremnost ne valja, to je neumerenost. Ovaj drugi je... unutar, odnosno ono što pokazuje spolja, a to je mrzovoljan, vidi samo loše, vidi loše stvari, zakucanje za negativno, sve što se dešava. On je također ekstreman jer ne želi da vidi nešto lepo jer onda bi morao da voli. Razumeš, onda bi morao da otvori srce. Ako vidiš nešto lepo, onda kažeš sebi ok, ja moram da volim lepe stvari, a ovako mu je lakše. On se brani. Znači, jedan i drugi se brane od realnosti. I ni jedan ni drugi ne mogu da budu ezoteričari. Odnosno, to su faze gde ti moraš da zaista ako želiš sebe unutra da izgradiš i da dohvatiš te duhovne sfere i da napraviš paralele i da možda vidiš suštinu stvari i da ti misli budu jasne ako želiš u tom pravcu da se razvijaš sa što manje razočarenja i što većim stepenom uspeha, onda treba da uravnotežiš te dve krajnosti u sebi. Jer ovaj mrzovoljan koji pokazuje spolja, on je unutra isti ovaj naivac. A ovaj naivac koji to pokazuje spolja, on je unutra vrlo sumnjičav i vrlo restriktivan i on to negde zna. E sad u terapijskom procesu ti pokušavaš, na primjer tu bi bio cilj terapije, da usaglasiš te dve stvari, da se osoba zapravo ne plaši realnosti onako kako jeste. I mi je prihvatamo. Mi prihvatamo tako ljude kakvi jesu, ne pravimo neke konstrukcije očekivanja, jer... opet se vraćamo na partnerski odnos, jer to je drugost u astrologiji, to je nešto najdalje od nas. Mi smo veliki, mi se razvijamo kroz odnos sa onim što je sasvim drugačije. Ne tako što ćemo da kritikujemo, tučemo, maltretiramo tu osobu, da bude onakva kako smo i mi zamislili, nego pokušamo da je volimo sa svim onim njenim manama, jer tako voli i nas Bog. Naša predstava Boga je da je on sve prihvatajući. To je prvi deo. Drugi deo je energija kojom zračimo. A što se tiče kazne, kazna zločinitelja, je li on dobar ako ka kazni? Aha, da li su to dobre sredstva? Ok, pa, to ćemo sad kroz ovu energiju može, da vidimo. Ja ovo ne pričam na pamet, znači 12 godina imam neku aparaturu koju koristim za snimanje aure i radim te povremeno te neke analize sa ljudima, ali nisam je ja prevashodno zato uzela, nego zato da bih ja videla sve energetske stvari kako deluju na čoveka. To mi je bilo prevashodno moja radoznalost i tako dalje.
I što bi rekli, bio je skup hobi, ali mi je dao neviđene, da kažem, informacije. Čovjek koji vibrira nisko, a to je crvena vibracija svijesti, to se tako vidi kao spektar svjetlosti u fizici. On će biti u tom stanju i obojit će čitav svoj život i magnetičnošću i električnošću, znači privlačenjem i davanjem odgovora, ponašanjem na okolinu, u skladu sa frekvencijom svijesti u kojoj jeste. Dakle, na primjer, crvena, imamo crvenu, pa onda ide narandžasta, žuta, kao spektar svjetlosti, ukucajte, vidite u fizici. To su naša stanja svijesti. E sada, da li je nešto dobro ili loše, veći kapacitet za duhovne stvari je u ovoj drugoj skali. Ovi prvi vibriraju na materijalnoj, znači od crvene do zelene, od zelene do ljubičaste. Kako ko izabere u skladu sa svojim pozivom duše. Ja tu ne sudim, to meni ne zanima. U ovoj prvoj skali ta osoba gleda neke, da kažem, konkretne mere, da odgovori na realnost onako kako je on vidi. To su kao neke naočare, crvene, žute, zelene, ljubičaste, plave, bele i tako dalje. Ovaj na drugoj skali, na drugom delu skale, on vidi širu sliku. On ima potrebu da vidi širu sliku. I ako održava vibracije, znači nije samo fora doživeti, pa se vratiš u ovo, nego ako zadržiš, uprkos nekim turbulencijama koje ti život daje, nijedan život nije zagarantovana ravna crta, onda ne bi ni živeli, nego u odnosu na izazove koji su u spolja, ali iznutra, tebi se onda neće desiti takvi izazovi. Znači, onog momenta kad tebi padne frekvencija, ako si, na primjer, do sada živeo i stabilizovao se lupom u lavandi, boji, to je dosta visoka frekvencija, ti nju moraš da održavaš. Ako potoneš u svakodnevnicu bez svesne pažnje i ako dolaze turbulentni periodi, i ako držiš tu svoju frekvenciju, to ne znači da neće biti izazova, bit će, ali oni neće biti tako agresivni. Niti bolni. Ne toliko bolni, bit će neprijatni, zato što moraš nešto i da naučiš. Čak i u toj frekvenciji svesti. A posebno si zanimljiv za ove niske frekvencije. Ti kad dođeš, pređeš polovinu, onda krene da te baš napada to zlo. A zašto te napada zlo? Ja sam o tome mnogo razmišljala. Napada te zlo, zašto je uopšte bitno iskušenje? Prvo je bitno iskušenje da bi znao šta je stabilizacija u određenoj frekvenciji, da bi naučio šta je kvalitet održavanja i to se uči kroz konkretne životne primere. Zašto te napada? Zato što to zlo zapravo želi da ti skoči na tebe, tako da kažem, fizički, bukvalno. Ono želi da se sjedini. Svako zlo želi da bude dobro. Svaka tama želi da pređe u svetlost. I to je neki mehanizam mnogo širi od samog zla. Iako zlo izgleda da ono želi da vlada, ono nema kapacitet da vlada besomučno dugo, ali ono odnese žrtve. Zato mi imamo svest o tome i ne damo, ne dopuštamo da stvari odu predaleko. Mi ne možemo da sprečimo slučajan napad i da on traje koliko treba da traje da bi ga razumeli, ali ne smemo da mu dopustimo dugo, jer naša frekvencija svesti će pasti. I onda kad padne mi postanemo bolesni. Posebno oni koji su bili na višoj frekvenciji kad padnu, to je zapravo veliki udarac, je veliki pad. I ti znaš da si pao, jer sve što vidiš ti postaješ odgovoran za to. Ne možeš da se praviš da ne vidiš, jer si dosegao tu frekvenciju svesti, taj nivo svesti. Tako je i u terapijskom sistemu. Čovjek kroz terapijski sistem, nama je ideja da se uvidima i stanjem njegovim i fizičkim i psihičkim dovede do nečega do čega može u datom procesu. Ne treba praviti ni prevelike ciljeve, jer onda su nam predaleko. Znači neki realni ciljevi. I onda ako padne, on kaže, ej bre, meni se ovde ne sviđa, ja hoću da se podignem. U toj skali od zelene ka ljubičastoj, da kažem u tom fazonu kad je čovek, kad ima te naočare, kad ima tu energiju i bolesti koje mu se javljaju
Neminovno zbog genetike i nenaučenih lekcija neće biti smrtonosne, neće biti toliko bolne. Biće ih, ali neće biti toliko bolne. I lakše će se regenerisati. Znači, duhovni razvoj je koristan i neminovan. Ako ga sprečavamo, razbolećemo se. Ako se vraćamo na staro, razbolećemo se. Znači, tu nema otpora. To čovjek mora u sebi da shvati na konkretnim primjerima. Ja sad pričam abstraktno da bih uzela što veći, da kažem, da se ljudi prepoznaju u što većem broju, jer ovaj javni govor nije privatan, ali mora da teži ka onim stanjima, kao idealima svojim, kao snagama svojim, da se vrati u to. Čovjek od zelena do ljubičasta, evo i napokon da ti odgovorim na pitanje, neće videti kao smrt, neće videti smrt kao rješenje. To je ona sa početka naše priče u konfliktu. Neće dopustiti da toliko daleko ode. On će prepoznati destruktivan faktor. Videće da ne može da dopusti da nad nama vladaju ili toksični odnos. Neće dopustiti toliko dugo. Jer postaćeš sam toksičan. Ako dopustiš, nekad je velika hrabrost i uzvišeno stanje preseći. I kažeš neću da učestvujem u ovom. Neću da učestvujem u ovome dok ne dođeš k svesti. Naprimjer, neka osoba preko do koje nam je stalo. Neću da empatišem sa tobom na nižem nivou. Neću da opravdavam time, ostajanjem u odnosu. Neću da opravdavam tvoju bolest. E, to je umetnost. Kad preseći. I ne mora to da bude zauvek presecanje. Dajem ti prostor da dođeš sebi. Nemoj da me uvlačiš u svoje destrukcije. Ja kažem ove vlasti, ja tom odnosu neću da učestvujem. A ja znam šta to za mene znači. Neću ja ti dajem legitimitet. Ali ja nisam pasivna. Biti u miru, to ne znači pasivnost. Pasivan je osoba u jadnom stanju kad nema snagu, znači fizičku, psihičku snagu, element vatre, nema vatru i nema ideju. Ja imam ideju i ja sam u tom miru kao u potencijalnom stanju skoka, kao mačka kad čeka i onda skoči, jer čeka svoju priliku. Ja znam svoju priliku i ja znam šta je moja uloga, šta je moja uloga u, ne znam, privatnom, javnom životu. To bi trebalo svako da zna. Šta je njegova uloga, šta je njegov zadatak i kako kroz tu ulogu da se razvije. Ja sam običan birač, je li tako? U političkom životu ja ne postojim. Međutim, s druge strane, imam neku vrstu obaveze javno da nastupam. Da bih rekla, da bih možda probudila, da bi neko možda malo otvorila srce, možda i terapijskim radom, možda na bilo koji način koji iz mog ugla. Ja ne mogu se bavim politikom jer ja nju nisam izabrala. Mene ona ne zanima. Posebno ne politika u ovoj civilizaciji. Mene zanima nešto drugo. A to može da utiče i na političku svest. Znači, ja ne govorim o konkretnim izborima, šta sad raditi, nemam pojma šta raditi, mi smo otišli predaleko. Ali u svakom momentu treba, ja to od uvek radim, od kad sam počela se bavim ovim stvarima profesionalno, znači samo time se bavim, da povuku ljudi kočnicu u svom životu, da naprave presek, da vide bilans stanja, šta daju, šta primaju, da li je to uravnoteži, da li je to umerenosti i onda ćeš biti mudar da odabereš. Znaćeš. Ako imaš u sebi ravnotežu, balans svih četiri elemenata, balans unutra spolja i tako dalje, svih naših oprečnosti i različitosti, ti ćeš znati šta da radiš u datom momentu i to će biti ne samo na tvoje dobro, nego svako tvoje dobro sa malim d je veliko dobro i za druge ljude. I to je mudrost. To je mudrost kojom mora da se teži, a naš narod ima kapacitet za to, da prepozna mudrost. Manja, super intervju, hvala ti puno, hvala i svim gledocima koji su ostali sa nama do samog kraja emisije. Evo, da pomenem još jednom, imate dole Manjine kontakte, ostavit ću u opisu, prvi linkovi će biti ti, ispod njih dole imate moje društvene mreže, tako da zapratite Cenzure bez profa, i Instagram, i Facebook, i Viber, i Telegram, tu kačim sledeće gostovanja, sledeće intervjue i neke, ajde kažemo, aktualne, bitne informacije.
Hvala svima. Manja, hvala još jednom. Hvala i Sve tebi. Hvala i najbolje tebi svima. i želim samo nešto da kažem. Zašto tvoj kanal i koji je imidž toga, kako ja to vidim, a to je iz srca. I to iz srca ne mora da bude ništa iz intelekta, jer i ljude koje privlačiš, jel tako, to je i odgovor na ovo tvoje pitanje i još mali dodatak konkretan. Mi ono što zaista, koji kvalitet iz srčanog centra dajemo ka spolja, dobijamo tu razmenu. Možda neka treba vreme, ne treba gubiti nadu u dobro. Jeste, jeste. Pa prepoznali su to. Nema kod Naravno. mene neke velike Tako. tu oficijelnosti, tu je kravata, ali rekao sam zbog čega, zbog Amerike, zbog socijalnog eksperimenta. Uskoro ću to da skinem. Ali da. Srećni praznici i vidimo se, dao Bog, sa temom ljubavi. Ja bih voljela više tu ljubav da demistifikujem. Može, može. Partnerstvo. Sve da bude iz duše i srca i tako. Idemo u lepšu budućnost. Hvala svima, živi i zdravi bili, vidimo se u nekom od narednih intervjua.